Ivan Petković, trener pobedničke ekipe, kako ste videli večerašnji duel protiv Šamota Varaždinca? Pre svega, hteo bih da čestitam mojim momcima na izuzetnom pristupu. To smo pokazali u prvom poluvremenu. Znali smo da nas ovde očekuje izuzetno teška utakmica. Ja iskreno obožavam da igram u Aranđelovcu. Ovo je stvarno hram rukometa i publika je predivna i da je što više ovakvih terena u Srbiji bilo bi mnogo bolje. Pre svega čestitam mojim momcima na dobrom zalaganju, na jednom dobrom prvom poluvremenu. Uspeli smo da sprovedemo ono što smo radili čitave nedelje, tako da ja mislim da smo zasluženo pobedili. U ovom trenutku smo pokazali više, u boljoj smo formi od Šamota. Opet kažem, svaka čast mojim momcima. Zadržali ste maksimalno učinak i posle ovog kola. Da, to me jako raduje kao trenera da imamo kontinuitet i u radu i u rezultatu i u pobedama. To je izuzetno važno. Imamo puno povreda čitave sezone. Pavlović, prednji ukršteni ligamenti, Bunjevčić operisao rame, Baruđić isto ligamenti, tako da ovu EHF nedelju ćemo da iskoristimo, da se oporavimo i da očekujemo Kikindu. Idemo dalje. Sigurno da kvalitet i iskustvo mojih igrača u ovoj utakmici je presudilo. Odigrali smo besprekorno prvo poluvreme što se tiče odbrane. Imali smo manji broj tehničkih grešaka i mislim da je to presudilo. Čućemo Ivana Dimitrijevića, kako ste videli večerašnji meč u Aranđelovcu? Poprilično sigurna igra vaše ekipe. Pa dobro, da, sigurna igra. Ispoštovali smo većinu stvari, ono što smo vežbali cele nedelje. Znali smo da je Šamot jedna od najkvalitetnijih ekipa u ligi uz nas i uz Metaloplastiku. Ja sam znao da neće biti laka utakmica, znali smo da će biti oscilacija. Imamo dosta povređenih igrača, što se oseti u rotaciji. Napravimo jedan dobar period i onda se tačno oseti ta, da kažem, taj pad u igri zbog rotacije, što je Šamot koristio odlično i stizali su. U nekim datim momentima smo, da kažem, stisli odbranu. Dek je na golu sjajno reagovao, Veljko je realizovao sve penale koje je do sada 100% u ligi, tako da nekako kompaktno delujemo zajedništvo, se vidi kod nas u ekipi, drugarstvo, i to ja sam za sada prezadovoljan kako deluje. Slobodan Jedoksić, namerili ste se na jakog protivnika, međutim ni arbitri, rekao bih, nisu bili na visini zadatka na ovoj utakmici. Kako komentarišete čitav susret? Pa šta ja znam. Mislim da smo imali svoju šansu, ali Pančevo je stvarno skup jako dobrih igrača, vrhunskih profesionalaca, i dovoljno je sekunda da niste koncentrisani, da nemate pažnju i bit ćete kažnjeni. Mislim da smo imali priključak i na tri razlike. Sudije, vi ste rekli, ja neću da komentarišem taj segment igre, ali mislim da je utakmica mogla ići u drugom pravcu, sigurno. U ovom trenutku bitno je da pokušamo da, mi smo stvarno imali jednu tešku nedelju posle povrede Praščevića i tog, da kažem, nešto poraza gore u Subotici, da smo se vraćali i vratili smo se za utakmicu. Mislim da smo mogli da igramo i još kvalitetnije i bolje, ali sad je velike opterećenje samo na Čoloviću i na Rankoviću, i tako da ćemo tražiti tu priču na poziciji levog beka, ja mislim, još dugo. Ne mogu da im zamerim ništa, želja je bila prisutna, borbenost je bila u domenu. Možda su stvarno u nekim trenucima mogli da neke lopte budu naše, ali nisu. Šta ja znam, otvoreno je, gotovo je, sad nema nazad. Idemo dalje, nedelja dana pauze, pa vidjet ćemo, spremamo se s utakmicu, to je to. Čućemo i Nemanju Radosavljevića. Pančevo se predstavilo, odnosno Dinamo iz Pančeva, u odličnom izdanju. Igrali su sigurno tokom svih 60 minuta. Kako ste vidjeli večerašnji meč? Pre svega bih želeo da čestitam Dinamu na dva osvojena boda. Oni su prošlogodišnji učesnici SEHA lige, to je skup stvarno jednih profesionalaca koji treniraju dva puta dnevno. Opet kažem, čestitam, mi smo imali neke svoje šanse, nismo iskoristili, nismo se snašli. Eto, ostaje žal, možda smo mogli da odigramo malo bolje, ali okrenut ćemo se, idemo sada, ide i prvo EHF nedelja, spremit ćemo se dobro, pa one tamo nedelje idemo u Šabac da probamo da se suprotstavimo Metaloplastici.